Dobar dan svima. Dragi učesnici, dobrodošli na drugi webinar, vodič za izvoz svežeg voća i povrća na tržište nordijskog regiona, koji je ujedno i poslednji u ovom serijalu vodiča. Vodič za izvoz je inače pokrenut i realizovan tokom ove i prethodne godine sa ciljem da se bolje informišu regionalni proizvođači i izvoznici svežeg, smrznutog i prerađenog voća i povrća, a kako bi plasirali se na dinamična strana tržišta. Do sada smo realizovali 7 webinara, okupili smo vodeće stručnjake iz segmenta hrane i maloprodaje na tržištima SAD-a, Bliskog istoka, Saudijske Arabije, Ujedinjeni Arapski Emirati, Nordijskog regiona i Velike Britanije. Prethodni webinar je bio namenjen izvozu na tržište nordijskog regiona, pre svega Švedske, Norveške, Finske i Danske, i možemo slobodno reći da je privukao veliku pažnju kompanije iz regiona. U međuvremenu pristigao nam je veliki broj pitanja kompanija o procedurama, standardima ili plasmanu proizvoda, zbog čega smo i odlučili da ponovo okupimo eksperte iz ove oblasti i da pokušamo da pružimo sve odgovore i dodatne informacije našim kompanijama. Moram da napomenem da je u međuvremenu nastao elektronski vodič za izvoz svežeg, smrznutog i prerađenog voća i povrća na tržište nordijskog regiona. Tu su naravno i ostali vodiči za tržište SAD-a, Bliskog istoka, Saudijske Arabije, i to sve možete da pronađete na sajtu Razvojne agencije Srbije. Moramo da kažemo da smo svedoci da se spoljnopolitička situacija menja i da je neophodno da se otvore nova tržišta za domaće proizvode. I upravo je zato pravi trenutak da se diversifikacijom i otvaranjem novih tržišta s potencijalom domaćim proizvođačima naprosto omogući da se bolje pozicioniraju i da obezbede stabilno i dugoročno snabdevanje tržišta u Evropi, i možemo slobodno reći da je Evropa tržište za koje nismo u potpunosti iskoristili potencijal. Nordijski region, inače sa preko 26,5 miliona stanovnika, ima izuzetno veliki promet voća i povrća u maloprodaji, u HoReCa i industrijskom segmentu, ali naravno postoje i povećana potreba za hranom poslednjih godina, što je samim tim i sve interesantnije tržište za naše proizvođače. Na samom početku ja bih želela da dam uvodnu reč Milošu Milovanoviću, inače specijalisti za podršku ulaganjima u agrobiznisu u okviru Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija. Miloše, izvolite. Hvala vam, Mirjana, hvala vam puno, dobar dan. Dobar dan svim našim današnjim učesnicima i meni je jako drago da, kao što ste vi rekli, Mirjana, ova tema jeste naišla na interesovanje kod naše publike. Danas imamo manju grupu ljudi, manju grupu učesnika, ali očigledno ljudi koji su stvarno zainteresovani za ovaj region, stvarno zainteresovani za izvoz. Mi smo ovaj projekat dizajnirali mi, FAO i Evropska banka za obnovu i razvoj, koji zajedno rade već više od 25 godina širom jugoistočne Evrope, praktično 37 zemalja, čak i Severne Afrike. Ovaj projekat smo dizajnirali, sada to deluje jako davno, ali pre COVID-a. Sa implementacijom projekta smo započeli u junu 2020. godine i on se nalazi na svom kraju. Veliki broj aktivnosti smo sproveli pod okriljem ovog projekta, ali smo pre svega imali ideju, što je osnovna funkcija projekta, da ukaže izvoznicima, pre svega malim i srednjim preduzećima sa prostora Zapadnog Balkana, pre svega u oblasti voća i povrća i prerađevina od voća i povrća, na prilike koje postoje na stranim tržištima, a koja nisu takozvana tradicionalna tržišta za njih, barem u ovom trenutku. O tome kolike su ove prilike i koliko poslovnih šansi mogu da donesu svima onima koji se ohrabre da na ovim tržištima učestvuju, ćemo govoriti danas. Naši eminentni govornici, i mi im dugujemo veliku zahvalnost, gospođi Mirjani Nikolić
ITN grupi, kao i našem ekspertu Milošu Dragiću, koji je čovek sa dugogodišnjim decenijskim iskustvom u promociji izvoza i razvoju izvoza, širokog spektra proizvoda iz kategorije poljoprivredno-prehrambenih proizvoda i širokog broja tržišta, danas fokusiran pre svega na tržište nordijskog regiona, i da pružimo odgovore na neka od pitanja sa kojima se kompanije koje nameravaju da učestvuju na ovom bogatom tržištu, ja bih rekao, informacija za sve, jeste da je 2022. godine na ovom tržištu zabeležen promet u oblasti hrane od 86 milijardi dolara, a od toga kategorija voća i povrća iznosi preko 15 milijardi. Konkretno, povrće 7 milijardi i voće preko 8 milijardi dolara 2022. godine. To su svakako impresivne cifre i to jesu veliki potencijali za sve koje ovaj region interesuje. Opet kažem, ideja projekta jeste bila da ukaže na neka nova tržišta, da ukaže na mogućnosti koje nisu iskorišćene u dovoljnoj meri. Fokusirali smo se do sada, Mirjana je vrlo lepo prezentovala Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju, Bliski istok, ali verujemo da je ovo tržište nordijskog regiona na neki način zapostavljeno nepravedno i da može da pruži mnogo. U tom smislu ja bih ovde zastao, izrazio zahvalnost još jednom svima, pogotovo našim govornicima što su odvojili vreme da danas budu sa nama. Pozvao bi sve zainteresovani da postave pitanja koje god žele, imaju, potencijalnih interesuju, bilo u chat, bilo u toku, nakon prezentacija naših govornika. Probat ćemo da odgovorimo na sva pitanja, ukoliko nemamo neke odgovore, dostavit ćemo odgovore naknadno. I još jedno zahvalnost Razvojne agencije Srbije, koja je sa nama na ovom projektu od samog početka. Implementirali smo veliki broj aktivnosti i barem sa naše strane, sa strane FAO i Evropske banke za obnovu i razvoj, mi bi nastavili, volili bi da nastavimo i dalju saradnju i možda na nekim drugim regionima, ne samo u regionu Zapadnog Balkana. Hvala još jednom, hvala vam prilici da vam se obratim i želim vam uspešan webinar. Hvala, Mirjana. Hvala puno, Miloše. Kao što smo i napomenuli, znači današnji webinar se organizuje u okviru projekta FAO, odnosno Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija i IBRD-a i pod nazivom Podrška diversifikacije izvoza poljoprivrednog i prehrambenog sektora Zapadnog Balkana i Istočne Evrope. I naravno da je usmeren ka pružanju podrške domaćim kompanijama u pristupu novim tržištima i jačanju konkurentnosti. S tim u vezi ja želim da dam reč Aleksandri Miladinović. Da li je Aleksandra sa nama? Jesam, ja se nadam da se čujemo. Drago nam je, Aleksandra. Dobar dan. Aleksandra Miladinović, menadžerka u sektoru za podršku malom biznisu Srbije, Evropska banka za obnovu i razvoj. Izvolite, Aleksandra. Hvala puno, Mirjana, na uvodu i hvala i Milošu. Kao što su rekli i Miloš i Mirjana, mi stvarno sa zadovoljstvom sarađujemo u tom našem trouglu saradnje na ovim webinarima, jer zaista je tu potencijal za sva ova tržišta koja su pomenuta veliki. Ja imam slajdove, ali s obzirom na to da nam je vreme ograničeno, možda bih samo ja mogu da delim screen, da li mi je to uopšte omogućeno? Evo, probat ću. Jel vidite screen? Da, vidimo. Proći ću brzo kroz ovu moju prezentaciju, ako uspem da je... Evo ga. Samo da potenciram neke stvari koje su nama, znači Evropska banka uopšte kao institucija ima ove teme kao ključne teme, digitalizacija, inkluzija, zelene teme najrazličitije i ja vodim taj program za savjetodavnu podršku malim i srednjim preduzećima i potpuno su nam usklađeni prioriteti sa strateškim pravcima banke. Dosta dugo smo ovde prisutni na tržištu i pomažemo preduzeća kroz te
projekte, individualne projekte sa odabranim konsultantima da unaprede i tu svoju sposobnost, izvoznu sposobnost i kapacitet, da postanu inovativnije, da budu privlačniji za finansijere i različite partnere i u zemlji i van zemlje. Finansiramo se od strane različitih donatora i evo bez da možda da vam samo, s obzirom da je grupa manja danas, ko što je i Miloš pomenuo, budete slobodni da i kroz chat postavite pitanja. Osnovni naši instrumenti jesu ti konsultantski projekti i mi to pomažemo mala i srednje preduzeća kroz angažovanje ili domaćih konsultanata ili međunarodnih eksperata i princip podrške i sufinansiranje. Ovde je dat neki proseci trajanja jedne vrste projekta i druge, ali su stvarno ono što je negde bih istakla tipično za ovaj program podrške, da su stvarno svi projekti napravljeni, definisani onako kako firmi baš odgovara, uvek polazeći od onoga što je prioritet. Oblasti koje podržavamo su najrazličitije i mogu da budu od strateškog planiranja, pa opet pomenula sam te zelene teme, smanjenje otpada, unapređenje energetske efikasnosti, zaštite životne sredine, sve neke ti standardi postaju za izvoznike sve zahtevniji i u smislu tog možda ta regulativa ESG je sada nešto što je svima na agendi čime se sve više bavimo. Jesu navedene ovde oblasti koje podržavamo, ali pomenula sam zaista sve ono što je firmi potrebno u nekom trenutku može da bude definisano kroz savetodavni projekat i podržano s naše strane. Kriterijumi su poprilično da, ako mogu da kažem, opšti, mora da bude preduzeće SME, da ima tu neki dokaz o održivosti svog poslovanja. Ono što je nama najbitnije da je spremno da uvodi promenu i da inovira u svojim sistemima. I pogledala sam ovaj portfolio, zapravo mi najviše projekata imamo sa klijentima iz industrije hrane, skoro trećina našeg portfolija su firme iz oblasti industrije hrane. Takođe, veliki deo, evo skoro polovina su zapravo klijenti koji izvoze i mi sve projekte pratimo taj impact, taj rezultat naših intervencija i veliki broj naših klijenata, oko 50% beleži praktično porast izvoza nakon implementacije ovih savetodavnih projekata. Ja sam ovde navela samo neke od tipičnih projekata koje smo radili sa firmama vašeg profila, od uvođenja standarda kvaliteta, usklađivanje sad već pomenutih sa ESG standardima, optimizacije proizvodnje ili digitalizacije. To su neki projekti koji su najčešći. Stalno primamo taj, mislim, nemamo mi neki konkursni period tokom kog firme mogu da se prijave, nego praktično je to se dešava non stop i ja vas pozivam stvarno i da postavite pitanja i da nas kontaktirate, možemo da vam pošaljemo više podataka vezano za način prijave, da sada ne ulazim, nije ovaj webinar tog koncepta da ulazim u te detalje tehničke. I opet stojim stvarno na raspolaganju, hvala puno na organizaciji i na pozivu. Hvala puno, Aleksandra. A drago mi je da je danas sa nama i Jelena Cvijanović, inače moja koleginica iz Razvojne agencije Srbije i direktorka sektora za podršku malim i srednjim preduzećima.
I ja bih sad zamolila Jelenu da nam predstavi aktivnosti koje RASP preduzima, a kako bi podržali MSP sektor i unapredili internacionalizaciju i konkurentnost na stranim tržištima. Jelena, da li se čujemo? Vidimo? Mene vidite? Sve u redu. Evo za početak da kažem da je ovo treći ovaj kompjuter na kojem sam pokušala da se ulogujem, ali dobro, nema veze, bitno da sam ovde. Hvala ti Mirjana na uvodu i hvala svima vama koji ste danas izdvojili vreme da nas saslušate. Ono što ja uvek kažem za HAO webinare jeste da garantujem da su veoma korisni, zato što ću vam pružiti konkretne odgovore na vaše pitanje, zato što ću vam dati smernice. Tako da ja sam jedno vreme bila odsutna zbog porodiljskog bolovanja i kada sam se vratila bila sam veoma srećna što su webinari dalje aktualni, zato što među ostalih stvari koje nas privrednici pitaju, to jeste tražnje za više informacija i za više, da kažem, podataka koji se tiču izvoza i to je ono gde oni, da kažem, manjka im znanja. Tako da danas sam ovdje iz sektora za male i srednje preduzeća, pa mi kroz naš sektor pokušavamo prosto da implementiramo raznovrsne programe podrške za naše privrednike, a ja ću pokušati ukratko i jasno da vam predstavim šta je to što ovih dana nudimo. Naravno, za sva dodatna pitanja imat ćete naše kontakt podatke, tako da nas uvek možete dobiti. Za početak i pre svega, ove godine očekujemo još jedan poziv za naš program podrške za promociju izvoza. Jedan se završio u aprilu i trenutno smo u fazi pregledanja prijave. Mi ga i dalje posmatramo kao nov program, tako da se trudimo da svaki javni poziv bude zaista veoma unapređen i da što više odgovara potrebama vas privrednika. I opet ću tu pomenuti kada smo pripremali ovaj program i kada smo pričali tada sa predstavnicima kompanije iz prehrambenog sektora i sektora namještaja, prva stvar koju smo govorili jeste da nama treba znanje, nama su potrebne informacije kako da poboljšamo, kako da napredimo naš izvoz. To je bilo zaista prvo što su oni konstatovali. Sad naravno, pošto novčana pomoć uvek dobro dođe, onda i uskačemo i da kažem kroz taj segment i kroz ovaj program, znači korisnici mogu dobiti bespovratna sredstva u određenom procentualnom iznosu od ukupnih troškova za različite mere intervencije. I zaista smo se trudili da pokrijemo veoma širok, da kažem, dijapazon tih aktivnosti za koje se kompanije mogu prijaviti, jer kao što znamo svaki izvozni posao prati mnogo aktivnosti. Tako da u ovom našem programu možete dobiti podršku recimo za konsultante koji će vam pomoći da se bolje strateški pozicionirate na nekom tržištu. Tu mislimo na analizu tržišta, na analizu konkurencije, na strategiju pozicioniranja. Zatim imamo podršku za samostalno izlaganje na međunarodnim sajmovima, za posete, da kažem, kupcima i od drugim kompanijama koje su interesantne. Onda konsultantska podrška za različite marketing aktivnosti, od marketing plana do dizajna, redizajna proizvoda, prilagođavanje web stranici, da kažem, online kupovini. Tu je zatim i nabavka opreme koja vam je neophodna prosto da biste imali konkurenciju prednost na datom tržištu. Dakle, veoma široko, da kažem, set aktivnosti za koje možete aplicirati. I kao što se rekla, ako određen iznos, to je određen procenat od ukupnih troškova, mi pokrivamo i to zaista kroz potpuno bespovratna sredstva. Ono što u ovom trenutku imamo ograničenje za ovaj program jeste što u prehrambenom sektoru neophodno je da proizvod koji se proizvodi, odnosno da proizvođači imaju proizvode višeg stepena prerade. Što znači da u ovom trenutku, da kažem, primarna poljoprivredna proizvodnja nije uključena kao ni proizvodnja, da kažem, povrća, voća, zamrzavanje. Time se, da kažem, više bavi Uprava za agrarna plaćanja, ali u ovom trenutku, znači, radimo sa proizvodima više stepena prerade. Pošto sam već pomenula sajmove, kroz ovaj program pomenut ću i da zajedno sa Privrednom komorom Srbije radimo zajedničke nastupe na najvećim međunarodnim sajmovima prehrambene industrije. Pa tako recimo ove godine išli smo zajedno, da kažem, na Logistiku u Berlinu, tu onda Prodexpo u Moskvi, Biopak u Nürnbergu, čeka nas Fruit Attraction u Madridu,
U tom slučaju, dakle, naši privrednici, naše kompanije imaju mogućnost da nastupaju na zajedničkom štandu sa prilično skromnom participacijom i prosto mi preuzimamo ulogu organizovanja, a na kompanijama je da se pojave i najbolje predstave. Sada, pošto sam rekla da kroz ovaj naš program za promociju izvoza su isključeni, da kažem, sveže voće i povrće kao i, recimo, konzervisanje, za njih i dalje postoji program podrške za nabavku opreme, čiji javni poziv očekujemo da će se javiti sledećeg meseca. To je program koji sprovodimo zajedno sa Ministarstvom privrede, poslovnim bankama i leasing kompanijama, koje omogućavaju da nabavite novu opremu i finansijski okvir takav je da se oprema finansira 70% iz kredita, 25% su bespovratna sredstva i 5% je učešće. Taj kredit je kredit u povoljnim tržišnim uslovima, zato je selektuju banke koje učestvuju, tako da ovaj program je višegodišnji zaista i broj korisnika raste iz godine u godinu, tako da to je očigledan pokazatelj da zaista ima svoju svrhu i kao što sam rekla, to bi trebalo u junu da bude objavljeno. Znači da sumiram i ovo program, ja pokušam da budem što jasnije, ali prosto da znate kome bude interesantno da može da nam se obrati. Znači imamo program podrške za promociju izvoza, još uvek ne znamo tačan datum objavljivanja javnog poziva, ali definitivno, da kažem, verovatno negdje u trećem kvartalu ove godine. Tu su zatim program podrške za nabavku opreme sledeće, najvjerojatnije, i imamo, da kažem, zajedničke tajnove sa privrednom komorom, to u zavisnosti od, da kažem, meseca u kojem se tajna država vrši se prijavljivanje. Tako da, nadam se da nisam bila previše konfuzna i da sam dala neke korisne informacije. Mi smo ovde za sva razjašnjenja. Još jednom ću reći, hvala mnogo stvarno za ove webinare, jer dobijamo odlične povratne informacije i veliko interesovanje, tako da to je to od mene. Hvala vam. Hvala puno, Jelena. Hvala vam. Hvala vam svima i hvala i Milošu i Aleksandri na ovim informacijama. Ako se slažete, možemo da pređemo na panel diskusiju i ja ću još jednom da zamolim da ukoliko imate pitanja, slobodno pišete u chatu, pa ćemo ih čitati i naravno pitanja možemo i nakon govornika možemo da ostavimo malo vremena za postavljanje pitanja. Evo ja još jednom, Miloš je najavio i videli ste i u agendi, ali evo ja još jednom da najavim ko su nam današnji panelisti. Dakle, Milica Zatezalo, konsultant i autorka vodiča za izvoz svežeg smrznutog prerađenog voća i povrća na tržište nordijskog regiona. Zatim je tu Miloš Dragić, međunarodni ekspert u oblasti trgovine svežim, smrznutim i prerađenim voćem i povrćem, i tu nam je Mirjana Nikolić, direktorka prodaje ITN grupe. Miloš, ako se slažete da počnemo sa vama, pre svega ste profesionalac sa dugim iskustvom u trgovini voćem i povrćem na tržištu nordijskog regiona. Da li nam možete predstaviti specifičnosti ovog tržišta i šta je neophodno to kako bismo uspešno plasirali proizvod na ovo, možemo slobodno reći, zahtevno tržište? Naravno, i više nego zahtevno. Samo mi dajte trenutak da postavim ovako. Tako je. Potrebno je mnogo vremena i mnogo novca da se uđe i da se izgradi dobra reputacija na nordijskim tržištima, ali to je i moguće da se izgubi jako brzo, nažalost. Da li vidite moju prezentaciju? Recite mi samo. Vidi se, odlično. Može da se izgubi jako brzo. Klijenti u nordijskim zemljama su navikli na proizvode visokog kvaliteta i veoma dobro su informisani o proizvodima koje će da kupe. Ako im ponudite proizvod sa dodatnom vrednošću, visokog kvaliteta i sviđa im se taj proizvod, naći ćete svog najvernijeg kupca. Ali što treba da se pazi, da su takođe najkritičniji i ne praštaju greške. Vodeći trend na tržištu voća i povrća
u nordijskim zemljama je održiva proizvodnja, životna sredina, organska proizvodnja. Stanovnici ovih zemalja su veoma zabrinuti za svoje zdravlje i životnu sredinu uopšte. Bave se sportom, vole da se hrane zdravo. Vole da izađu kako je rekli, u šume, na jezera kojih ima puno ovde. I jedni su od prvih u svetu sa ekološkim zakonima gde može da se naći više vrsta ekoloških proizvoda. Popularni proizvodi za, tako reći, što koriste kao griskalice su sveže voće i povrće, sušeno voće, orašasti plodovi, maslac od orašastih plodova, smuti i prirodni sokovi. Treba imati i vidu da su jako važne na ovom tržištu sve sertifikati. Zato sam i rekao na početku da su jako skupi, ima certifikata koji su skupi, ali bez njih niti možete, niti ćete uspeti na ovom tržištu. Jedan od prvih koji, iako nije, tako reći, zakonski nametnut, ali svi će da vam traže, je Global Gap. Osim toga, najvažnije i preporučivo i morate da imate i FS Food i FSSC 22000, kao i razne druge HACCP sertifikate. Dobro imati takođe i BRC Food i onda ima tu i drugih mogućih sertifikata koji su dosta interesantni za ove zemlje. Imajte u vidu da oni traže puno i jako je dobro imati bar jedan, tu ima puno sertifikata, ali naravno teško je da se može imati sve ili da možete sve da imate za vašu kompaniju. Tako je najbolje možda da od svake pokušate da imate po jedan, posebno od ovih novih što su za social responsibility, footprint, carbon standards i tako dalje. Što se tiče organskih, najprihvaćeniji je evropski EU-Eko sertifikat, iako sve zemlje nordijske imaju svoje posebne sertifikate, kao na primjer KRAV u Švedskoj ili LUOM u Finskoj. Neće vam tražiti te ako imate evropske, naravno, ali bilo bi jako dobro da imate, jer to bi značilo za njih da ste jako zainteresovani za njihovo tržište. Što se tiče nekih environmental sertifikata, pa pogledajte neki kao 14.001, jedan od dobrih, znači traže takođe i ako je mogućnosti fair trade, rainforest, bar jedan od tih da možete, jedan od održivosti, jedan za životnu sredinu, za uslove rada i tako dalje. Smeta je jedan od najpopularnijih. Posle toga u celom nordijskom tržištu možete naći na Keikol, koji je za zdravu ishranu, koji je pre nekoliko godina počeo da bude veoma popularan i jako je dobro da ga imate. Ja razumem da sertifikate, to je nešto što je možda teško, možda i ekonomski teško, ali jako je važno i ako želite da idete na ova tržišta, to je jedan od najvažnijih mogućnosti da uđete. Što se tiče pakovanja, što bi ja stavio nekako na drugom mestu, važno je ne samo da budete upečatljivi i inovativni u pakovanju, već i pregledanje sve informacije o proizvodu budu vidljive. Ne samo što se tiče porekla, već takođe istorija, proizvodnja, receptura. Podaci o etiketiranju moraju da budu u nekim zemalja u koji hoćete da uđete. Naprimjer, švedski je prihvaćen u Finskoj i u Norveškoj, tako da možete se odlučiti na taj ako vam je još lakše, ili čak ako hoćete da uđete na neki ozbiljan način na nordijska tržišta, napravite poseban proizvod sa originalnom etiketom na sva 4 jezika, znači finski, švedski, norveški i danski. Možete na početak belu etiketu, ali ako zaista hoćete da uđete na tržište, originalna oznaka napravljena za zemlju na jeziku zemlje pokazuje ozbiljnost i odlučuje da se pridobije kupac. Znači, moja 100% preporuka i čak bih rekao obavezno da imate originalnu etiketu na jeziku.
pazite na informacije na etiketi, ne smeju da dovedu potrošača u zabludu što se tiče produkta, svojstava, sastava, količine, trajnosti itd. Ne smeju takođe da impliciraju da hrana ima svojstva i efekte koje nema ili da ima posebnu osobinu koja leči neki bolest. To je nešto što ne bi trebali da bude. Izvinite. Imajte u vidu stanovništvo u Švedskoj kao i u ostatku Evrope stari. Stari ljudi u Švedskoj, u Norveškoj, u Danskoj, u Finskoj su aktivniji nego u drugim evropskim zemljama, nastavljaju neki aktivniji način života i starenje stanovništva stvara neke nove potrošačke segmente. Njihovo interesanje i potrebe formiraju važne trendove kad traže tržišne prilike. Istovremeno, mladi u ovim zemljama više biraju i imaju mogućnost u ovim zemljama zbog višeg standarda žive sami ili u manjim domaćinstvima. To je takođe utiče na celo tržište kao izbor potrošača, kao što su fleksibilna rešenja, manja pakovanja i pogodnija za manje prostore gde mogu da se čuvaju. Ovo je nešto što je dovelo do trendova u nordijskim zemljama, posebno nešto je pogodnost, fleksibilnost i otvorenost za tehnološka rešenja. Što se tiče mogućnosti za ulazak i kako treba to da uradite, šta treba da uradite, prvo koji će kupac da učini kad kompanija mu se predstavi da želi da proda proizvod, na bilo koji način, da li je poštom, da li je poziv, telefonom, otvorit će vaš web. To znači da web mora da bude na engleskom. Bar na engleskom, bilo bi dobro da imate na drugim jezicima, naravno, ali u ovom slučaju bar na engleskom. Dobro preveden, jasan koji su vaši proizvodi, koja je tehnologija, koji sertifikati, da to može u što kraćem vremenu i na što bolji način da vidi, da ima prezentacija proizvoda, katalog i da bude sve jasno i konkretno. Znači, čim otvori web, da nema tu nekih puno slika, videoa, nego da može jasno da vidi koji je produkt, koje su vaše kako bi rekao, advantages, šta možete vi tu šta možete vi da doprinesete da on to brže proda, šta imate od vaših proizvoda, certifikati koje imate. Znači, u što kraćem vremenu. Što se tiče e-maila sa kojeg šaljete prezentaciju ili sa kojeg pokušavate da kontaktirate sa vašim mogućim klijentima, nemojte da radite to sa Gmaila, Hotmaila, nije toliko ni skupo ni teško da se otvori profesionalni mail sa profesionalnim podacima. To je nešto jako važno, jer moguće da zbog toga u početku, čim to pošaljete, da će tako reći da nastave da čitaju uopšte. Prezentacije vaših nek bude što kraća i što jasnija. Dizajn, fotografije, veliki broj reči, podataka nisu važne. Važno je kako ste vi to predstavili, kako ste predstavili, čim se bavite, koju tehnologiju koristite, posle ako imate neku naprednu tehnologiju, koja pakovanje možete da uradite i koje certifikate imate. Naravno, ako tu dodate malo istorija, recepte neke, koje vitamine, minerale, nutritivne vrednosti imate i tako dalje i tako dalje. Znači, što kraće i što jasnije. I tačno ono što hoćete da predstavite. Nemojte stavljati previše slika, previše nekih kako izgledaju proizvodi. Svako zna kako izgleda, kupac zna kako izgleda šljiva ili boranija ili sok, zna kako izgleda, ne morate mu stavljati toliko slika. To je nešto jako jasno. Jedna jako važna stavka koju ja uvek ponavljam, to je engleski. Engleski u ovim zemljama je svakome drugi jezik. Svi ga govore, deca, stariji ljudi. I očekuju kad kontaktirate se priča na engleskom. Svi govore jako dobro, posebno ljudi koji su profesionalci, koji su u ovom trenutku kupci, morate da znate engleski, morate da pričate na engleskom. Ako ne znate engleski, probajte da nađete osobu koja će to za vas radi. Jako je komplikovano voditi sastanak da vam neko prevodi. Niti će moći ako uzmete nekog proizvoda, neće on moći da proda vaš proizvod kao vi. Znači, ili
ako ste u mogućnosti da na neki brz način, što nije to baš tako lako, naučite engleski, onda nađite neku osobu koja će da zna da predstavi vaš proizvod i koja zna perfektno engleski da priča. To je jako važno, posebno na nordijskom tržištu. Na sastancima, što se tiče, bilo to da su sastanci online ili su sastanci, posebno ako su online, koji mogu da se dese, budite negde na mirnom mestu, uključite video snimak. Ako vi ne možete da budete tu, nađite nekog da vas zameni. Nemojte da kasnite, nemojte da pokušavate promeniti već dogovoreno vreme sastanka. Jako je važno. Uzmite obzir da treba da imate dovoljno vremena. I ako radite od kuće, obucite se za sastanak. Znači, nemojte kućno obučeni na sastanak, posle ako palite video. Pokušajte da ne radite to negde iz kola u pokretu. Ja razumem, svi imamo puno posla, ali jedan sastanak je jako važan jer tu možete da prodate, znači budućnost vaše kompanije se radi o tome. Što se tiče sastanaka lično, tako reći, predlozi moraju uvek da budu unapred sa svim detaljima, morate da pre sastanka da pošaljete šta hoćete, razgovarate na sastanku, da prezentaciju, kao što sam pričao ranije. Nemojte nikada preterujete na onome što pričate ili što prikazujete, naravno da nemojte lagati ili budite arogantni kad predstavljate, ali budite sigurni, znate sve detalje o proizvodu, budite ekspert vašeg proizvoda. U suprotnom, izazvaćete nepoverenje i onda ste završili ste prodaju u tom trenutku. Sve što predstavljate, budite sigurni da možete ispunite. Zbog izmena ili neizvršenja onoga što je predstavljeno ili dogovoreno, posle će dovesti do gubitka kredibiliteta kod kompanija. Usmeni dogovori u ovim zemljama se smatraju isto kao i pisani, pa nemojte tako lako nešto predlagati da ako ne razmislite dobro o tome, jer će oni to smatrati kao obavezu. Što se tiče slanja uzoraka, prezentacija, cena, dogovora za poziv na sastanak ili na online, budite tačni, ispunite. Znači, ako ne možete da pošaljete sutra uzorke, nemojte reći da ćete poslati, jer ako kažete da ćete poslati i ne stignu, misliće da niste profesionalni i takođe onda završili smo sa prodajom u ovim zemljama. Znači, uvek rokovi treba da se ispune. Uzmite obzir takođe da oni koriste brojeve sedmica i nemojte planirati sastanke, posebno ovde u leto, iako ja između 15. juna i 15. avgusta, ja mislim da bi to bilo svima draže zbog temperatura što su veoma niske zimi, ali imajte u vidu da tu su njihovi odmori i onda i posebno u ovim zemljama između 15. juna i 15. avgusta, znači nije nešto da je avgust ceo, tako da sastanci naravno uvek raznim danom, nikad negde u vreme ručka ili tako slično. Imajte u vidu jednu jako važnu stvar. Nordijski profesionalci beže od svađe ili od rasprave, kakva god da je bila, tako da neće vam reći nešto što je pogrešno, nego će direktno da prekinu saradnju. Neće se raspravljati s vama, mogu da vam kažu jedanput, ali neće to ponoviti, tako da ako napravite neku grešku, nažalost, oni to jako puno gledaju i prekinuće saradnju jako brzo. Tako da nemojte ni praviti izmene u posljednjim trenucima, kasniti naravno da ne, jako je važno biti tačan, što znači biti 50 minuta ranije. I kad pada snijeg, kad pada kiša i kad duva vetar, znači uvek budite na vreme. Takođe na sastancima, ali ja mislim da to generalno nemojte se emocionalno ponašati, praviti šale posebno sa njima, oni to nije za njih. Budite od početka direktni, jasni, ljubazni naravno, ali jasni sa onim što hoćete da predstavite. Što se tiče sajmova, ja mislim da je tu jasno. Nemojte da idete, moje posebno za ove nordijske kupce, Anugas i Al što se tiče evropskih najveći, Gulfood, malo za one tamo Middle East, afričke zemlje, možda za azijske kupce, PLMA u Amsterdamu za one koji će da pravu private brand
i naravno Fruit Attraction, Španija, Fruit Logistics, Nemačka, tako da te dve koje su najvažnije za što se tiče voća i povrća, te vam preporučujem i naravno sad što se tiče sajmova, to mogu bi da bude se priča o tome danima i posebno nešto. Budite sigurni kad idete na sajam, morate ga pripremate pre i posle. Ako ste imali neki kontakt, pratite taj kontakt posle sajma, jer moguće da kažete posle bio sam na sajmu, posetili su me njih 300, nisu mi se više javili, pa ni ne treba se javiti, trebate vi da se javite njima. Tako da, ali to je posebna neka priča što možda nekad i uradimo, napravimo u vezi dolaženja na sajmove. Kao neki primer, uzet ću par španskih firma. Ova prva je bio proizvođač, još uvek je proizvođač svežeg voća. Uložili su puno u tehnologiju, nove sadnice, nova pakovanja, nova tehnologija za packaging, za etikete, za proizvodnju, sve novo. Hteli su da izađu na nordijsko tržište, da malo dobiju nazad to što su uložili, znaju se tamo sve treba. Pripremljene su sastanci, ja sam pripremio sastanke sa 7 firmi, od toga 2 velike retail, jedna najveća retail kuća, znači jedna što ima najviše supermarketa, su odlučili da ih prime i da vide malo što se tiče šta mogu da ponude. Ja sam pitao, u ovom slučaju bio je direktor, ali to je bilo njegovo, koji nije imao puno posla, se više bavio proizvodnjom, ali bavio se i prodajom u isto vreme, što nikako ne preporučujem, jer je nemoguće biti na 3 strane u isto vreme. Da li priča engleski, da li će moći da prisustvuje razgovor, rekao mi da nema problema, da je to sve sređeno. Na kraju mi se javio jedan od kupaca i rekao mi da mu se niko nije javio, da nije došao na sastanak. Rekao sam mu šta je, o čemu se radi, i on mi je poslao mail koji je poslao mogućem klijentu. Mail je bio prevod sa Google-a, znači nemojte to da radite. Izgubio je totalno mogućnost, jedna jako velika firma koja ima jako dobre proizvode iz Španije, izgubio je totalno mogućnost jednostavno zato što je mislio da može to preko Google Teamsa. Na drugoj strani, jedan isto proizvođač, isto iz Španije, prerađenog povrća, prerađenog konzerviranog povrća, nije imao ništa od toga, čak ni etikete, ali bio voljan da sve spremi, da napravi etikete na svim jezicima. Trajao je čitav proces promene web stranice, sertifikata, promene na jezike i tako dalje. Trajao je jedno 8 meseci, ali evo dan danas oni su u 2 najveće retail, oni rade PL, znači da su dosta dobro uspeli, da im je vredelo i vreme i novac koji su potrošili na to. Na kraju obavestite se o svemu na vreme, pitajte, ima organizacija koji su tu na pomoći, ima konsultanata koji su na pomoći, znači obavestite se o svemu na vreme, jer to je jedini način da uspete. Hvala. Miloše, hvala. Ja bih samo da napomenemo da u okviru FAO i IBRD projekta vi ćete podržati 8 kompanija, jesam u pravu. Da, tako je. Podršku, tako je. I koji su, znači to su kompanije iz regiona, znači pružite im podršku za nordijsko tržište. I koji su neki vaši utisci nakon razgovora sa tim kompanijama iz regiona, šta je ono što je, da kažemo, njihova prednost za ovo tržište, a šta je ono na čemu bi možda trebali malo više da rade? Pa dobro, vidite, znate šta, danas je svet globalizovan, tako da ne bi mogao da kažem da nešto posebno imaju kompanije iz regiona što nemaju u nekim drugim bližim regionima u južnoj Evropi, u ovom slučaju da je najbliže
Ja mislim da bi kompanije iz regiona, iz Zapadnog Balkana trebale se ugledaju puno na italijanske i posebno na španske proizvođače, da od njih nauče, jer oni su prošli način, tako reći, kultura, ponašanje je dosta slično, tako da mislim da bi tamo trebali da traže ugled. Mislim da u regionu Zapadnog Balkana ima dosta dobrih proizvođača sa dosta dobrim proizvodima, puno kvaliteta, puno mogućnosti. Moraju na kraju da neke stvari promene, kao što je kako ćemo, lako ćemo i tako to, da se bude malo profesionalniji i da se uloži više u sebe i svoj pristup nego u nečemu drugom. Mislim da imamo kompanija sa jako dobrom tehnologijom, jako dobrim brendovima, posebno proizvodima koji su čak i dosta dobrih organskih proizvoda, dobrog kvaliteta, ali moramo to nekako bolje da pokažemo i da prikažemo. Hvala. Ja nekako sad iz ovog vašeg izlaganja mogu da kažem, mislim, zvuči mi kao da jeste, teško je nastupiti na njihovom tržištu, ali ujedno čini se da nastupom na njihovo, ukoliko uđu firme na njihovo tržište, da su samim tim postale i bolje, definitivno, jer dosta stvari oni traže, što recimo našim kompanijama možda, na čemu bi trebali oni da porade. I šta je to, ajde kažemo, koje bi bile neke konkretne preporuke kod predstavljanja i kod pregovora? Čuli smo to da se zna engleski, da se bude jasan, koncizan, bez šala, da se bude ozbiljan. Ili ima još nešto što bismo, ajde da kažemo da je jako važno da znamo i da ne pravimo tu greške? Ja mislim da je dosta jednostavno. Budite profesionalni, sve ostalo će biti u redu. Budite profesionalni, jasni i ono što obećajete, to uradite. Nekad izgledaju neke male stvari koje su toliko jasne i toliko jednostavno, kao što je nemojte kasniti. Toliko male stvari koje možda na drugim tržištima neće gledati toliko koliko gledaju na ovim tržištima. Tako da budite profesionalni generalno i iskreni, što je najvažnije, skromni jedan dobar deo kad pričate s njima, i to je nešto. Nema tu nikakve, kako bi rekao, čarobne stvarčice, uporni naravno kao u svakom drugom tržištu, i sve će doći svojevremeno. Morate da budete uporni, da razumete da ovo nije tržište koje ćete ići danas, sastati se i da će oni da vam kupe. Nije tako. Morat ćete da napravite puno sastanaka, da idete puno puta, da pričate s njima puno puta. Najvažnije je da ne budete previše agresivni, da ih zovete svake nedelje, da im pišete svake nedelje da li ćete da nas kupite od nas i nećete. Nemojte to da radite i onda ćete da im dosadite i onda za njih će to biti neprofesionalno. Ali budite tu, pokušavajte i imajte u vidu da je proces dugačak. Da. Samo još jednom da se vratimo na ovu vašu podršku za ovih 8 odabranih kompanija. Šta očekujete od toga? Kakve rezultate? Ja očekujem jako dobre rezultate. Sad i te kompanije svaka mora nešto malo da od svoje strane, kako bi rekao, sa svoje strane da doda, da unapredi, da uradi. I ako to uradi, ja očekujem dosta dobre rezultate, ali ponavljam, to je nešto što neće da se desi sutra, ni za mesec dana, ni za 2, to je nešto čemu treba vremena. Ali očekujem jako dobre rezultate i posle tih 8 verovatno će biti malo više otvoreniji i nordijska tržišta i to će biti kao neki, kako bi rekao, test za izlazak na druga tržišta, jer ako se uđu na nordijsko tržište, vrlo verovatno će uspeti na druga tržišta, se urađe koje nisu toliko zahtevne. Hvala puno, Miloše. Ako neko ima pitanje za Miloša, slobodno može da se javi ili napišite u meeting chatu ili ćemo možda kasnije na kraju, ajde da kažemo, cele ove sesije.
Ja bi sada da pozovem Milicu Zatezalo, koja je inače autorka vodiča za izvoz svežeg, smrznutog i prerađenog voća i povrća u nordijski region. I još jednom da napomenemo, evo, imate i link sa strane, znači ovaj vodič može besplatno da se preuzme sa sajta Razvojne agencije Srbije. Možemo slobodno kažemo da je ovo jedan od prvih sveobuhvatnih vodiča sa svim informacijama i uslovima za izvoz i mislim da je i Jelena Cvijanović napomenula koliko je važno za firme da imaju na jednom mestu informacije. Ja bih da dodam za ovaj vodič da je onako bez okolišanja, da je vrlo transparentan i vrlo konkretan i baš onako kako se ceni u nordijskoj kulturi. Milice, da li možeš, evo ja sam ukratko rekla vodiču, ali gde može da se uzme, ali ako možeš samo da nam kažeš, da nam predstaviš u stvari šta je to što možemo da pronađemo u vodiču tačno i zašto je on dobar izvor informacija za regionalne kompanije. Hvala Mirjana, hvala pre svega na tako lepom uvodu, hvala svim drugim govornicima i Milošu na sjajnoj prezentaciji, ajde da kažemo nekim detaljnim informacijama o tome kako treba poslovati sa poslovnim partnerima u nordijskom regionu. Sad da bih odgovorila na tvoje pitanje, ja sam u stvari pripremila prezentaciju kojom ja mislim da će možda i na najbolji način sada ajde da predstavi sve te neke prilike koje postoje u nordijskom regionu. Daću malo, ajde da kažemo, neku širu sliku. Sad prethodni govornici su spominjali zašto je nordijski region, ajde da kažemo, nepravedno zapostavljen, ali zaista sve druge, da kažemo, neke informacije govore potpuno suprotno. Reč je o velikom tržištu koji ima dosta veliku sličnost kad je reč o ponašanju potrošača i velikim preferencijama u pogledu kupovine proizvoda, posebno kad je reč sada sve veće potražnje za svežim voćem i povrćem. Veoma su uvozno zavisni, blizina tržišta je isto jedan od, ajde da kažemo, stvari na koje možemo da obratimo pažnju kad je reč o razmišljanju o ovom regionu kao potencijalnom, ali i još uvijek nedovoljno iskorišćen potencijal regiona u trgovini i saradnji sa kompanijama iz Zapadnog Balkana. U vodiču zaista su veoma detaljno predstavljene sve informacije. Dali smo kratak pregled regiona, ali ono što je bitno napomenuti da iako je reč o regionu, mi smo posmatrali svaku od ovih zemalja ponaosob, s obzirom da se određene stvari itekako razlikuju. Krenuli smo od Švedske kao najvećeg tržišta, koje se inače smatra i test tržištem u ovom delu Evrope. Švedska je nama posebno interesantna i najveći broj kompanija iz Zapadnog Balkana upravo posluje sa švedskim poslovnim partnerima, ne samo zbog velike dijaspore i veličine tržišta, nego zato što upravo se smatra da ukoliko uspete da izvezete i plasirate proizvode na ovom tržištu, da ćete isto tako biti uspješni i na drugim tržištima. Švedska se smatra trgovinskim hubom u ovom delu, zaista velike količine voća i povrća uvozi, ne samo za svoje potrebe, odnosno potrebe maloprodaje i industrije, nego se one dalje plasiraju u zemlje regiona. Oko 50% proizvoda iz uvoza se nalazi u maloprodajnim objektima, a inače veoma je primetan trend porasta svežeg voća i povrća, ali isto tako interesantno je i prerađenog i konzerviranog, posebno onog voća i povrća koje se nalazi u proizvodima označenim kao clean label, znači bez veštačkih boja, aditiva ili konzervanaca. Pružili smo jedan kratak pregled kakva je trgovina između zemalja Zapadnog Balkana sa Švedskom. Porast postoji, taj neki trend rasta, da kažemo, u prethodnih godina, posebno od same korone, ali mora se napomenuti da i dalje nismo u dovoljnoj meri iskoristili sve potencijale ovog tržišta. Miloš je dosta govorio o
samom tržištu i uslovima za ulazak, ja bih rekla da nekako 4 osnovna zahteva su svakako velike količine, budite spremni na stalnost isporuke i da to obezbedite, visok kvalitet proizvoda i svakako standardi koji su već napomenuti. Kada govorimo o tržištu svežeg voća i povrća, bitno je napomenuti da itekako raste ovaj segment. Ono što je interesantno ne samo za Švedsku nego i druge zemlje nordijskog regiona jeste rast potražnje za svežim jabukama i bobičastim voćem, tako da ovo predstavlja sigurno jednu dobru priliku za naše kompanije. A kad je reč o povrću, Švedska dosta uvozi paradajz, krompir za potrebe i industrije, ali i za potrebe maloprodaje. Inače, uvoz voća i povrća u Švedsku se, da kažemo, veoma koncentrisa u jednom gradu, u Helsingborgu na samom jugu. Tu se nalaze i najveće kompanije za uvoz i distribuciju, među njima i Total Produce Nordic, kompanija koja snabdeva sve 4 zemlje nordijskog regiona. Tu su i uvoznici i distributeri za velike trgovinske lance kao što su ICA i Coop. A ono što je interesantno jeste da Švedska uvozi 70% potreba za hranom iz evropskih zemalja koje se takođe dalje plasiraju na okolna tržišta. Predstavili smo i uvoznike i distributere u sektoru svežeg, takođe analizirali i sektor smrznutog i prerađenog voća i povrća, znači pored clean label u poslednje vreme veoma raste potražnja za organskim, visoko kvalitetnim i premium proizvodima. Miloš je napomenuo i to zaista jeste tako, Šveđani su veoma osetljivi na, da kažemo, dizajn pakovanja proizvoda i zbog toga je na to potrebno veoma obratiti pažnju, jer, da kažemo, to je prva komunikacija sa kupcem i morate na neki način da se istaknete na polici. Organski segment je isto u velikom porastu. Švedska je inače treća zemlja u svetu prema izdvajanju bruto društvenog proizvoda po glavi stanovnika na organsku hranu. Čak 60% hrane se prodaje u maloprodajnim objektima, a inače sve je veći sada, da kažemo, količina organske hrane i u HoReCa segmentu. Privatna marka proizvoda je ono gde sigurno postoji velika šansa za naše kompanije. Kada je reč o segmentu svežeg, povrće i voće zauzima drugo ili treće mesto prema najvećem prometu u maloprodaji, a inače privatne marke proizvoda su prisutne ne samo u maloprodaji nego i u HoReCa segmentu. Mi smo ovde predstavili čak i uvoznike i distributere koji se bave ovim segmentom. Inače, tržište maloprodaje je visoko konsolidovano, kao i u ostalom i u drugim zemljama nordijskog regiona. Ovdje imamo 3 velike kompanije koje dominiraju tržištem, to su ICA sa 52%, slede Coop i Axfood, koji je inače deo United Nordic grupe, koja ima poslovanje u sve 4 zemlje regiona. Interesantno je da ovaj segment diskontne prodaje nije toliko zastupljen u Švedskoj, kao na primjer u Finskoj, jer Šveđani zaista se pre svega odlučuju za kvalitet i više kupuju u, da kažemo, svojim trgovinskim lancima. HoReCa segment takođe se polako oporavlja i možemo da priznamo da Šveđani zaista vole da jedu napolju, posećuju redovne restorane i, da kažemo, HoReCa kao tako predstavlja isto jako snažno tržište koje treba da se uzme u razmatranje, pored online prodaje koja je u daljem razvoju. Znači, online prodaja nije posustala nakon korone, čak naprotiv 40% Šveđana i dalje kupuje hranu online. Predstavili smo detaljno i same regulative i procedure za uvoz, znači kako je Miloš napomenuo, kad je reč o deklarisanju i označavanju proizvoda, ovdje imate kompletnu sliku kako pravilno deklarisati i označiti proizvod, koji su to standardni kvalitete koje morate da imate, institucije i slično, ali predstavili smo je u portal Access to Markets, gde možete da pronađete detaljne informacije prema tarifnom kodu proizvoda. Norveška, iako nije deo Evropske unije, zaista zemlja na koju treba obratiti pažnju zbog velikog uvoza i značajne količine voća i povrća koje se uvozi za potrebe industrije, ali i maloprodaje, s obzirom da naravno Norveška veliki broj kultura ne može da uzgaja zbog oštre klime. Ono što je interesantno za Norvešku u odnosu na druge zemlje nordijskog regiona jeste da je Norveška na prvom mestu prema
vrednosti uvoza voća i povrća, a na trećem mjestu prema količinama. Šta to u stvari znači? Norveška kupuje voće i povrće višeg cenovnog ranga, tako da se oni više odlučuju za premium i visoko kvalitetne proizvode za razliku od drugih zemalja. Ono što je bitno je napomenuti jeste da Norveška također je veliki uvoznik sveže jabuke i bobičastog voća. Kad je reč o organskom segmentu, morate da imate njihovu oznaku kvaliteta. Inače, najveći distributor organskog svežeg voća i povrća za Norvešku je BAMA, koja ima i poslovanje u drugim zemljama nordijskog regiona. Privatna marka proizvoda, Norveška tu sigurno prednjači sa 34,3%, a interesantna je činjenica da inače najveći broj uvoznika i distributera za privatnu marku proizvoda za ceo nordijski region upravo su locirani u Norveškoj. Mi smo ih sve predstavili, tako da možete sve detalje da pronađete i u vodiču. Također, tržište je visoko centralizovano, 3 velike grupe koje predvode, Nordisk Gruppen, Coop i Rema. Tu su i svi uvoznici distributeri u sva 3 segmenta, sveže, smrznuto i prerađeno, također detaljno predstavljeni, kao i sve druge informacije koje mogu da vam budu značajne za ovu zemlju. Kada je reč o Finskoj, Finska je, mislim, zemlja o kojoj možda i najmanje informacije imamo, ali moram priznati da je nekako prema načinu poslovanja možda najlakše i doći do samog dogovora i ugovora sa Fincima. Finska je veoma interesantno tržište, oni su uvijek imali visoku potrošnju svežeg voća i povrća, jednu od najvećih u Evropi. Inače, 60% Finaca ističe da preferira privatnu marku proizvoda u samoj kupovini, tako da i ovaj segment može da predstavlja veliki potencijal za nas. Kako vidimo na ovom grafikonu, 15% svežeg voća i povrća predstavlja deo ukupnog uvoza hrane u Finsku, a 35% veliki deo predstavljaju prerađevine od voća i povrća. Inače, Srbija je uspela da 2021. godine ostvari neverovatan rast smrznutog voća pred svega u segmentu privatne marke proizvoda i uz rast od 850% nalazila se na 18. mestu najvećih izvoznika smrznutog voća u Finsku. Inače, kad je reč o organskom, Miloš je isto i tu napomenuo koje su sve oznake kvaliteta ovde prepoznate od strane finskih potrošača, ali s obzirom da je Finska članica Evropske unije, tu možete da imate i Evropski zeleni list kao oznaku kvaliteta. Inače, najmanje 62% Finaca makar jednom nedeljno kupuje organske proizvode. Inače, u Finskoj je malo drugačija situacija. 2 su velike trgovinske grupe, S Group i K Group, a ono što malo ih razlikuje od drugih zemalja jeste da je veliko učešće ili da kažemo najveće učešće diskontnih lanaca, Lidl i Netto odnose negdje oko 10% ukupnog tržišta. Samo da napomenem da ono što je specifično za sve 4 zemlje jeste da ne samo da su centralizovani maloprodajni, ne samo da je centralizovana maloprodaja, nego i čitav sistem nabavke, znači veliki sistemi poput IKE, Kupa, K Group ili S Group imaju svoje uvoznike i distributere koji inače rade sa njima, tako da smo i predstavili njihove informacije, možete sve da o njima pročitate u vodiču. Također tu su i detaljno predstavljeni HoReCa segment, online prodaja i privatna marka proizvoda. Danska, zemlja koju možda smatramo i zaista, ajde kažemo, poljoprivrednom zemljom koja ima veliko učešće poljoprivrede i prehrambene industrije u bruto društvenom proizvodu, ali ono što je opet interesantno, Danska je i veliki uvoznik svežeg voća i povrća, namenjenog ne samo industriji, nego daljem izvozu u zemlje nordijskog regiona. Ono što je interesantno jeste, kao na ovom grafikonu što je predstavljeno, sveže voće i povrće ima najveće učešće u
ukupnom tržištu. Kad je reč o organskom, inače Danska je prva u svetu prema količini organskih proizvoda koje se kupuju, tako da možemo da kažemo da ovo tržište zaista je visoko profilisano ka proizvodima koji su organskog porekla, potpuno prirodni, visoko kvalitetni i premium. Predstavili smo i koje su najznačajnije privatne marke proizvoda, kako možete uspostaviti kontakt sa maloprodajnim kompanijama ili drugim firmama koje snabdevaju HoReCa tržište. Takođe, maloprodaja je visoko konsolidovana. Kup se ovde nalazi kao jedna od firmi koja postoji u drugim zemljama nordijskog regiona. Tu su Reitan grupa koja je inače i vodeća u ovom segmentu, posebno kad je reč o prodaji svežeg voća i povrća, i naravno Selling grupa koja pored maloprodajnih objekata ima i druge aktivnosti. Takođe, vodič donosi šire informacije o svim uvoznicima i distributerima od značaja u Danskoj, procedurama za uvoz, online prodaj i HoReCa segmentu. Ono što je možda malo specifično u odnosu na druge vodiče koji su izdati jeste i mogućnost, predstavili smo i mogućnosti za direktno uspostavljanje i pronalaženje kontakata potencijalnih partnera u nordijskom regionu. Predstavili smo 5 baza podataka koje možete zakoristiti potpuno besplatno. Jedino što kod nekih je vremenski okvir ograničen, kao na primjer u slučaju Largest Companies, baze podataka koja ima negde oko 500.000 različitih kontakata poslovnih partnera u nordijskom regionu. 24 časa imate potpuno besplatan pristup i ja mislim da ovo sigurno treba da iskoristite s obzirom da je jedna od najbolje koncipiranih baza podataka, da pritom ima mogućnost i besplatnog pristupa. NordicNet svakako veoma značajna. Tu su i Film Partnership baza koja ne samo da možete da istražite potencijalne partnere, nego da popunite potpuno besplatno svoj profil ukoliko želite da uspostavite kontakt sa poslovnim partnerima u Finskoj. Trade Partner Sweden ukoliko tražite trgovinske agente u Švedskoj i Needle.co. Inače, primjer iz prakse, danas je sa nama Mirjana iz ITN grupe, znači 2 priče uspješnih kompanija koje mogu sigurno iz prve ruke da kažu šta je sve potrebno i kako su uspele na ovim zahtjevnim tržištima. Analizirali smo i megatrendove na tržištu. Zašto megatrendove? Smatra se da zaista ovi trendovi ne samo da su trenutno prisutni, nego će itekako da vode samo tržište hrane u periodu od 10 godina. Organska hrana, sveže voće, vegetarijanski proizvodi, funkcionalni proizvodi i proizvodi koji izgledaju dobro je sigurno ono što će dominirati i u narednom periodu, a tu je i neki uticaj pandemije koje i dalje nije oslabljen u pojedinim segmentima, posebno kad je reč o konzumiranju svežih proizvoda, sve više obraćanje pažnje na zdrave navike, kupovina online, kao i pitanje šta se nalazi u sastavu proizvoda, znači clean label proizvodi. Ponašanje potrošača, ono kako biste mogli da definišete i neku svoju ciljnu grupu, predstavili smo i te neke razlike koje postoje u generacijama, načini donošenja odluka kupovine mladih, milenijalaca ili, na primjer, starijih. Svest o zdravoj ishrani je sigurno tu, kao i zaštiti životne sredine. Sve se više tržište pomera ka toj nekoj online prodaji, mada moramo priznati da i dalje postoje velike nedeljne kupovine u koje odlaze stanovnici nordijskog regiona i snažne utice društvenih mreža. Bitno je samo napomenuti da morate biti prisutni na društvenim mrežama, da li preko partnera u nordijskom regionu, ali sigurno da je ovo najbolji način komuniciranja sa vašim korisnicima, posebno onih mlađih generacija. Sajmovi koje posećuju kupci u nordijskom regionu, poslovni bonton u kojem je Miloš toliko pričao i zaista sjajno predstavio. Ja bih samo dodala da naše kompanije samo moraju da budu ne samo profesionalne, nego i veoma strpljive u komunikaciji i u saradnji sa nordijskim partnerima, jer možemo da kažemo da oni imaju neku svoju dinamiku načinja vođenja pregovora i donošenja finalne odluke.
I ovo su sve vodiči koji su do sada objavljeni, možete naći na RAS-ovom sajtu. Na leto dolazi novi vodič za tržište Velike Britanije, tako da hvala vam puno. Ako imate pitanja, možete slobodno i da sada postavite ili da pošaljete mailom. Hvala. Hvala Milice, evo imamo jedno pitanje ovde u četu. Kaže, Jelena Romandica obratila i kaže, da li imate informaciju da li se menja struktura prodaje iz prerađenog, znači džemovi, namazi, u korist svežeg voća, odnosno povrća? Hvala Jelena, mislim da je odlično pitanje. Moram samo da kažem da sve zavisi od samoga tržišta. Rekla bih da Šveđani interesantno više kupuju konzervirano, prerađeno, sušeno voće i povrće u odnosu na primjer, sveže. Mnogo je veća dinamika rasta ove prve grupe, za razliku, na primjer, od Norveške ili Danske. Sa Finskom je, na primjer, situacija da preferiraju smrznuto voće i povrće. Znači, rekla bih pre svega da nije smanjenje jedne kategorije svežeg na uštrb druge, čak naprotiv, samo su veća izdvajanja na namirnice koje, ajde da kažemo, su zdrave, jer sve više se obraća pažnja na imunitet, na zaštitu životne sredine i tako dalje. Znači, pre svega ne bih rekla da se smanjuje ovaj segment ili struktura prodaje, znači iz ovog prerađenog, ali ono što se vidi to je samo promena u određenim segmentima, odnosno džemovi i namazi koji, na primjer, imaju veći procenat šećera, određene veštačke boje, aditive, konzervanse, zaista njihova prodaja ili taj segment slatkog doručka je u padu, ali ukoliko imate proizvode čak i prerađene, konzervirane, koji su potpuno clean label i koji su u skladu sa tim visokim standardima u kojima je Miloš pričao, oni će sigurno naći put do potrošača. Hvala Milice. Evo sad, ja imam samo još jedno pitanje, s obzirom da nakon pisanja ovog vodiča, bi mogla da nam kažeš da li su naše firme spremne za izvoz na ova tržišta? Pa, i to je drugo dobro pitanje. Mislim da možda Miloš je iskusniji da priča o tome. Ja bih rekla da naše firme jesu spremne, ali možda nedovoljno hrabre da krenu. Mislim da je pre svega problem nedostatka informacija. Naravno, nordijsko tržište mislim da nije bauk, verovatno će i Mirjana o tome da priča. Neophodna je jako dobra priprema i to na duge staze, znači ništa ne može brzo, ništa ne može preko noći, ali ono što, kako je Miloš napomenuo, kada jednom uđete na tržište, vi ćete tamo i da ostanete, jer sigurno više od svega oni cene i profesionalnost i visok kvalitet proizvoda što naše kompanije mogu da pruže. Hvala Milice. I evo sa nama zaista jeste jedna hrabra kompanija ovde, to je dakle ITN, već smo ih i najavili, dakle Mirjana. Kompanija ITN Group je jedna od najuspešnijih, aj kažemo, domaćih kompanija u segmentu smrznutog voća i vi ste, kao što Milica napomenula, hrabri, pa ste nastupili na tržište Švedske. Možete da nam kažete malo više kako je to biti konkurentan na tržištu Švedske, eto konkretno, pošto ste za sad samo na švedskom tržištu, tako? Tako je. Draga Mirjana, hvala vam na uvodu i ja bih se pre svega zahvalila svim panelistima i svim učesnicima webinara na strpljenju, na izuzetnoj pažnji sa kojom bih rekla da slušaju sve ove prezentacije, gospodinu Milošu koji je napravio odličan uvod, Milici, jer mislim da je fenomenalan posao napravljen sa ovim vodičem i ne samo sa ovim vodičem. Nije prvi put da ITN učestvuje na FAO RAS radionicama, da tako kažem. Evo, učestvovali smo i uživo, sada i na webinaru. Ja se radujem i svakoj budućoj ovakvoj inicijativi. ITN grupa neću uključiti prezentaciju, mislim da nema potrebe i pokušat ću da budem vrlo brza i koncizna. Jeste jedna kompanija koja je 100% domaća,
posvećena implementaciji novih tehnologija u prehrambenoj industriji i proizvodnji visoko kvalitetnog smrznutog voća i povrća, hrabra, tako bih rekla, koja je bez obzira na 30 godina svog postojanja zadržala preduzetnički način razmišljanja i sada kada smo nakon tih 30 godina postojanja malo preispitali naš storytelling, svesni smo potpuno da je zaokružena kompletna priča, jer smo ne samo 100% domaća, nego 100% kompanija u hrani, iako poslujemo kroz, da kažem, na prvi pogled potpuno diversifikovane delatnosti. I sada smo u okviru ITN-a podeljeni u 3 delatnosti koje s tendencijom da postanu posebne poslovne jedinice, za sada pod istim finansijskim krovom. Agrotech se bavi prodajom, izdavanjem, servisiranjem svetski poznatih brendova, poljoprivredne mehanizacije. Na taj način pravimo izuzetno jake veze sa poljoprivrednim proizvođačima i kombinatima, od kojih se kasnije i snabdevamo svežim pouzdanim voćem, bezbednim. Foodtech je osvojio, zahvaljujući svojim projektima, inženjerskim rešenjima namenjenim prehrambenoj industriji, da li su to rešenja za zamrzavanje ili su to rešenja za prebiranje, odvajanje stranih primesa i vegetativnih primesa, ili su to rešenja za pakovanje, finalno pakovanje proizvoda. Osvojio je know-how i uspeo da nam pomogne da se sami pripremimo infrastrukturno za plasman zamrznutog voća na izuzetno zahtevna tržišta. I to s ponosom mogu da kažem izuzetno zahtevna tržišta, jer mi smo prisutni sa, da kažem, 95% izvozom, uglavnom u jako zasićenim tržištima evropskim. U velikoj meri smo prisutni u Nemačkoj, Francuskoj, u Holandiji, u Velikoj Britaniji, i onda je kao kruna, kao šlag na tortu došlo tržište, nordijsko tržište. Zahvaljujući svim ovim prethodnim pripremama, mi smo bili, da kažem, sasvim spremni za osvajanje kupaca na nordijskom tržištu, u Švedskoj pre svega, jer smo kroz ovaj duži put razvoja osvojili sve standarde kvaliteta bez kojih sada više ni na jedno tržište ne može da se izađe, a pogotovo ne na ovako osetljiva tržišta. Otišli smo i korak dalje. ITN posjeduje BRC, AFST, GFSI standarde, BRC A+, i AFS viši nivo kroz nenajavljene audite. I to je to je jedna konkurentska prednost koja nam je pomogla da lakše uđemo na ovo tržište. Naravno, kvalitetan proizvod je nešto što apsolutno mora da se ponudi. ITN je, zahvaljujući tome što je sposoban da radi sve vrste pakovanja koje su danas prisutne na zamrznutom tržištu, pre svega sebe danas vidi kao partnera u snabdevanju PL proizvodima, partnera lanaca supermarketa koji su u našoj strukturi izvoza 80% i domaće prodaje 80% ukupne proizvodnje. I, kažem, tu smo potpuno osposobljeni i imamo određenu vrstu ekspertize za takvu vrstu plasmana proizvoda. Zatim smo Global GAP sertifikovani. Imamo organic proizvode, organske sertifikate koji su evropski i NOP, halal, kosher, FDA compliant, sposobni za izvozu na tržište Sjedinjenih Američkih Država. I ono što je jako važno i što bih podvukla ovde, mi smo SMETA sertifikovani, tako da nemamo neusaglašenosti i samim tim nas to odvaja u odnosu na neke druge kompanije. Daje dodatnu sigurnost našim kupcima na ovim tržištima. S obzirom da smo sve te preduslove imali, kao i da
smo elektronski primali ordere od nekih drugih kupaca trebovanja i elektronski fakturisali kroz taj EDI kanal, samo je bilo pitanje trenutka kada ćemo se naći tu. Drugo pitanje je pitanje opstanka na ovom tržištu, koje je po meni jednako važno kao i pitanje ulaska na to tržište, i gospodin Miloš je to jako lepo rekao, greške se ne praštaju. Evo, mi smo već nekoliko godina prisutni i nadam se da će samo rasti izvoz na to tržište. Ja ne bih ništa previše, mislim da je sve lepo opisano u vodiču koji toplo preporučujem da se pročita. Hvala puno. Mirjana, evo samo jedno pitanje. Švedski jeste naučili? Ne, engleski više nego dovoljan za sada. Engleski je više nego dovoljan. Engleski je više nego dovoljan, mada mi je jako žao. I zaista ga perfektno govorim. Da, hvala. Evo, može za kraj onako jedan savjet za naše kompanije, šta bi trebale da rade i šta je, kako, eto, prosto jedan savjet da zaokružimo cijelu ovu priču, kako da pristupe tom tržištu. Apsolutno, da rade na svoje perfektnosti, da što više usavršavaju i svoju proizvodnju i da vode računa o kvalitetu proizvoda i da vode računa o kvalitetu ambalaže, kada govorimo o PL, o kvalitetu ambalaže, o ispravnosti, usaglašenosti sa zahtevima kupca, da rade na sertifikatima bezbednosti, da rade i čak da idu korak dalje, da razmišljaju o životnoj sredini, jer je sustainability jedan od zahteva koji se sada postavlja onako kao nešto što mora da se uradi, a pogotovo na tako razvijenim tržištima, da razmišljaju o carbon footprintu, o ecological footprintu kao sledećim nekim koracima u sertifikacijama, sertifikovanjima. Hvala puno. Dakle, možemo da zaključimo da negde sertifikati su jako važni. Jako važni. Da. Ali bih rekla ne samo sertifikati, nego jednostavno da postoji jedna zaokružena priča. Zaokružena priča, da. I ko što ste rekli, da ste se vi nekako prebacili na taj preduzetnički način poslovanja, i na taj način ste uspeli da ostvarite, to jest da uđete i na druga zahtevna tržišta. Tako, ja mislim da taj preduzetnički mindset, način razmišljanja može samo da bude prednost. Bez obzira koliko je kompanija velika, ipak takav način razmišljanja vodi uspehu. Tako je, bez obzira koliko je velika, koliko je porodična i tako dalje. Tako je. Jeste. Hvala puno. Evo, da li imamo još neka pitanja možda za naše paneliste? Da, Dušanka Đukić, ja sam poljoprivredno gazdinstvo iz Zrenjanina. Izvolite. Htela bi da, ja sam se kasno uključila, pošto nisam videla da je u 14 časova, mislila sam da je od 15. Imam pitanje za gospođu Milicu Zatezalo. Ja sam organski proizvođač jabuke i kajsije. I recimo, posle 3 godine kajsija je konačno rodila. Da li su oni zainteresovani za izvoz, znači zamrznute organske kajsije? Sertifikovane, znači po EU standardu. Milice, samo zvuk, ako nije problem da... Ja se izvinjavam. Dobar dan, Dušanka, samo da napomenem da se ovaj webinar snima, tako da možete onda, tako Mirjana, da pogledate sve na sajtu Razvojne agencije Srbije, bit će snimak webinara. Mislim da ovo pitanje je više za Miloša, s obzirom da on zaista, da kažemo, ima i direktne kontakte sa kupcima tamo. Kad je reč o samim proizvodima, znači pored certifikata,
uvek gledaju količine koje vi imate na raspolaganju i stalnost isporuke. To je ono što sam i u samoj prezentaciji rekla. Tako da je jako bitno da vidite svakako kojima raspolažete količinama i da li možete da obezbedite te količine u jednom dužem vremenskom periodu. Sad, ono što je isto jako bitno jeste da ja preporučujem da uspostavite kontakt sa nekim od potencijalnih partnera tamo, ali isto tako malo pročitajte i u samom vodiču način na koji je to najbolje, kako je Miloš napomenuo da vaša email adresa nije Gmail ili Yahoo, da zaista imate kompletno kreiranu ponudu i website koji predstavlja vašu kompaniju, vaše poslovanje, tako da ima tu mnogo više stvari na koje treba, ajde da se kažem, obrati pažnje i da se napravi jedan ceo paket koji ćete ponuditi nordijskim partnerima. Hvala. Ja sam u stvari htjela da pitam gospođu Mirjanu Nikolić, pa sam permutirala imena, da li su oni zainteresovani, pošto ja u proizvodnji imam posla, evo vidite sad najavljuju kišu, mi smo danas bili u voćnjaku, morali smo da uradimo ta preventivna tretiranja, jer prevencija je glavna zaštita u organskoj proizvodnji i ja nemam toliko vremena da tražim hladnjaču koja će da zamrzava, a recimo količina kajsije bi bila oko 20 tona. Znači, to je stari zasad i kad rodi ja imam količine bar za jedno vozilo. Pa mi treba njen kontakt da čujem da li su zainteresovani da oni otkupe svežu i da posle zamrzavaju one polovine, da se izbacuju koštice i da se to tako, da oni dalje izvoze. Draga Dušanka, ja predlažem da se mi nakon ovog webinara čujemo i rado ću ostaviti broj telefona da možete da mi se javite. Dobro, hvala lijepo. Hvala puno Dušanki. Da li ima još neko pitanje za Miloša, Milicu, Mirjane? Ništa, svakako vas pozivamo da se obratite, postoje dakle kontakti pa možete bilo kome od nas i pisati na mail. Pozivamo da preuzmete vodiče, zaista su odlični, zaista su mesto na kom se nalaze sve informacije za ova tržišta i hvala još jednom što ste slušali divne paneliste, zaista su bili, kako da kažem, sa jednom jasnom porukom kako i treba da izađete na tržište nordijskih zemalja. Hvala još jednom, ukoliko neko želi nešto da doda, slobodno. Niko. Hvala vam, pa ostajemo u kontaktu. Sve najbolje. Hvala, prijatno. Hvala, doviđenja, prijatno. Doviđenja.